Druga stvar, ja nisam revolucionar, ja sam trener. Ja ću pričati isključivo o stručnim stvarima, a meni je onemogućeno da dođem do onoga što svi vi volite. A meni je najdraža jedna stvar i to niko ne može da mi oduzme. A to je što svaki navijač Partizana, kad izvuče crvenu zvezdu sada u kupu, je presrećan. I to je moja najveća I da ne bi držao govore i da ne bi bio ovde neki govornik, jer ja sam samo trener, mene niko neće sprečiti da kažem ono što želi navijač Partizana što mora da zna. I ja ću vam to reći sutra ili prekosutra. Sad su ovde emocije, sada ima svega i bilo bi neozbiljno da pričam pod emocija. Ja sam profesionalac, ja sam trener, ja želim da pričam o struci, želim da pričam o stvarima kojim se ne dozvoljavaju da uradim i o stvarima koji se dešavaju. Ja sam neke stvari rekao, ja ću pričati o struci, ja revolucionar nisam. Ja želim samo da dobro Partizanu, želim da uradim ono što je do mene i da se bavim samo strukom i da budem trener, ne revolucionar i ovdje nema problema. Znači, ne trebam ja sam nebitan. Krstajić je nebitan, znači ovdje je bitna jedina stvar, to je Partizan, a ja ću to reći, to mi niko neće sprečiti. I ja ću to reći. Hvala vam puno svima. Puno vam svima.